Izvolite u salon, danas pričamo o umetniku koji je živeo samo 28 godina, ali za to kratkog života je uspeo da bude i hapšen za pornografiju, optužen za pedofiliju, ali da ostavi neizbrisiv trag u istoriji umetnosti. Njegovom talentu se divio veliki umetnik Gustav Klimt, a u novije vreme je bio inspiracija i za naslovnice albuma Davida Bowija i Iggyja Popa. Govorimo o Egonu Schileu, jednom od najvažnijih učesnika bečkog secesionizma i možemo da kažemo možda i začetnika ekspresivnog slikarstva. Tako je, mislim da baš ovo što si pomenuo, neizbrisiv trag je jedna od ključnih odrednica kada je Schile u pitanju, jer mislim da nekako svi znamo koji smo iz te oblasti, iz umetničke prakse, sretali smo se sa njim mnogo puta i da je nekako, eto i dan danas, on ubedljivo jedan od najpopularnijih umetnika, bar među svim mladim stvaraocima koji se recimo spremaju za akademije ili studentima. Svi su skoro prošli tu neku fazu zaljubljenosti u njegov rad, tako da li je to zbog one njegove specifične linije ili kolorita, ali nešto magično, privlačno postoji kod Schilea. Da, ili onog stava o životu umetnika bez razloga, buntovnika bez razloga. Umetnici su uvek bez razloga, jel? Tako je. Može tako da se kaže, da. Da se malo vratimo sada kroz vreme. Da, u kraj 19. veka, u taj Tuln, grad gde je rođen, to je tadašnji, mislim da i danas, deo Austrije, to je deo Austro-Ugarske monarhije. Egon Schiele dolazi iz jedne porodice koja je tradicionalno onako kao, što bi mogli da i vežemo za neki kraj 19. veka, gde su se maltene poslovi u državnoj upravi na neki način i nasleđivali, donekle, tako da to danas možemo da vidimo kod nas, ali njegov otac je bio železnički taj neki radnik, službenik, zapravo čitava ta grana porodice i mladi Egon je još od osnovne škole bilo je zapaženo da njegova koncentracija i učenje ovih predmeta u školi nije baš na zavidnom nivou, ali je bilo primećeno da je izuzetno fokusiran kada je reč o crtanju i neki od prvih crteža njegovih jesu upravo ti vozovi, kompozicije vozova i slično. Jeste, oni su nekako i živjeli su, koliko znam, blizu te stanice u Tulnu i nekako se očekivalo od Schilea da bude zainteresovan za vozove i za stanicu i za sve što se tiče železnice, jer je postojala ta ambicija da on postane neki inženjer, pa da tako, baš kao što si rekao, se nadoveže na porodičnu tradiciju. Međutim, koji je to trenutak kada je njegov otac počeo da shvata da njega zapravo zanimalo samo crtanje vozova, a ne vozovi sami, i kada već tu počinje da se razilazi ta ambicija od realnosti, ne znam tačno, ali svakako su se crteži množili i znamo da je otac u jednom trenutku počeo na to da reaguje i pomalo nezadovoljstvom, da je čak u jednom momentu uništio neku njegovu svesku. Da, navodno spalio ili... Da, dakle, sve u želji da, iako, ako se ne varam, za oca kažu da je takođe voleo da crta, možda je taj talent upravo na njega i bio, ali ta želja da nekako Schile to ostavi po strani, mladi Schile, da ostavi to po strani i da ipak uči za ono za što se očekivalo da uči, je bila jača. Tako da nemamo od početka veliku podršku njegovom umetničkom razvoju kod mladog Schile. Da, iako kažu da je bio vezan za tog oca i da ti si u pravu, on je skupljao, otac njegov je skupljao i minerale i leptire, tako da je imao tu sklonost ka nekom kolekcionarstvu. Bio je zainteresovan što bi nazvali predmet onih dela koje se nalaze recimo u prirodnjačkim muzejima, doduše ne u muzejima vizualnih umetnosti, ali njegov otac je bio jedan jako onako bolestan čovek jer je bolovao je od sifilisa i ta porodična disfunkcionalnost negde kreće od samog početka braka Schileovog oca sa njegovom majkom. Istraživači su pronašli, ne znam kako, ali da je on zakačio zapravo sifilis na Medenom mesecu u Trstu, dakle, kada su oni, Schileva majka, bili na Medenom mesecu, posjetio neki bordel i sada piše da su konzumirali brak samo 4. dana Medenog meseca, dakle, da li su vjerojatno imali pristup nekim dnevničkim beleškama, ne znam, tako da izgleda da je u toj noći on zarazio i svoju ženu, Schileovu majku, tako da je to bila jedna dosta disfunkcionalna porodica,
on naprosto i u nekom prvom momentu nije ni znao, niti je tretirao tu bolest, tako da je onako, ona je vremenom i on nervno regresirao i ulazi u neke faze ludila i vrlo rano je i penzionisan i meni je recimo zanimljiva ta slika koji se opisuje da je on nakon ranog penzionisanja tako po cijel dan sedeo u kući u onoj uniformi tog železničara i nije radio ništa i tonuje polako u to sifilistično ludilo i u toj atmosferi zapravo taj mladi Egon odrasta jednog oca koji je zapravo, pogotovo u 19. vekovnom društvu, patrijarhalnom autoriteta koji zapravo je potpuno izgubio razum. Tako je, ima nekih priča, ja opet nisam sigurna koliko su one pouzdane, koliko se mogu znati sve te precizne informacije, ali da je u tom gubljenju razuma on zaista imao i brojne halucinacije i da se porodica nekako dovijala kako da se sa tim nosi, pa su negde čak i igrali te uloge koje su bile potrebne da se odigraju, da se dočekuju neki gosti imaginarni i tako dalje. Tako da mogu samo da zamislim koliko je to na jednog tinejdžera, jednog vrlo, vrlo rano adolescentskom periodu Egona moglo da, ako je zaista bilo tako drastično, moralo da se odrazi, mislim ne samo na njegovu umetnost, nego na njegovu ličnost, a sigurno se odrazilo na celu porodicu u tom smislu neke neprestane blizine smrti, zato što postoji ta svest o tome da je bolest strašna, da je nekako, da uzima danak, da nije tu samo pogođen otac, nego postoje sada i, mislim, evo, bile su, ako se ne varam, 3 neuspešne trudnoće njegove majke, 3 mrtvorođena dečaka i tako dalje. Tako da i na kraju dosta rana smrt jedne njegove sestre koja je takođe posledica tog sifilisa koji se preneo na dete. Tako da uopšte je jedna bolest koja je u stvari obeležila čitavo formiranje ličnosti Egona Schiele i kasnije kada gledamo sve te njegove radove koji se bave figurom i na vrlo specifičan način, koji njega uvek postoje te neke bolešljive, sablasne figure koje nekako istovremeno govore, zato ga nazivamo ekspresionistom jer se bave nekom ekspresijom nekih unutrašnjih stanja, ali istovremeno postoji i nešto skoro nalik na duha, je li tako? Aveti, da. Da, praktično to su uvek neke aveti ili su neke lutke beživotne ili neka bleda lica i tako dalje. Tako da ne mogu da ne pomislim da je to moralo imati veze i sa načinom, to je sa time koliko je smrt bila prisutna u njegovom životu od ranog perioda. Jeste i taj otac relativno brzo, znači i umire on 1904. Znači kada je Schiele imao 14 godina, ne, zapravo izvinjavam se, 1904. pokušava da se ubije, skače kroz prozor, a 1905. umire i tu u novogodišnjoj noći. Mislim, onako, možemo samo da zamislimo tu traumu i Schiele negde i piše, kasnije on se ispovedao sestri da je nakon očeve smrti on imao vizije tog oca koji mu se vraća, dakle on očigledno je podsvesno pokušavao to jest njegova podsvest je pokušavala da razreši tu traumu koju on očigledno potiskivao duboko u sebe i onda ona verovatno u jednom trenutku samo eksplodirala baš to kroz tu fantastičnu ekspresiju koju je imao. Starateljstvo nad njim preuzima sad neki, mi smo to pričali pre emisije šta je u engleskom jeziku uncle, da li je ujak ili teča, ali sa majčine strane jedan blizak rođak. Izgleda da je neki ujak, da. Koji se zove Leopold Čiaček, recimo, dakle, koji je pošto je majka, jel te, češko poreklo, i majka ga je opet, ona ga nije podržavala, nije ga ni taj ujak toliko podržavao, zapravo uopšte u tom svom njegovom nahođenju da postane umetnik, jer se od njega, kao što smo rekli, očekivalo da na neki način nasledi taj posao, državni posao koji zbog stabilnosti i svega Jeste mu u jednom trenutku odobreno da uzme nekakvog mentora, da i pohađa neke časove kod nekog umetnika, ali mislim da je ta podrška bila vrlo onako, zato što možda nisu imali izbora, jer prosto Egon Schiele nije pokazivao ni za što drugo takvu sklonost i takav talenat, pa je verovatno bilo to nekako onako krajnja neka solucija, kao ajde dobro, neko onda razvija to, ali se vrlo brzo tu... Brzo mu on uskraćuje, tu ima čak i sačuvano pismo i čini mi se da je to zbog toga što, ako se dobro sećam, što je Schiele nije baš
dobro reagovao na tu vrstu autoriteta, jer kad kažemo ta škola, znači govorimo o tom nekom akademizmu i nečemu s kraja 19. veka gde zapravo nije poenta da se umetnik izražava, već da umetnik podražava. Tako, dakle, da uči neki zanat, prolazi neki drill i radi ono što mu se kaže, što Šile očigledno ili je otvoreno oponirao ili je zapušavao, da se tako izrazim. I u jednom trenutku taj njegov ujak teča, rođak, uskraćuje i tu podršku, mada Šile upisuje, jako mlad sa 16 godina, akademiju za da, to je u stvari ono što je crafts, neka primenjena, recimo umetnosti i zanati. Sad ja nisam sigurna kako se prevodi, ali svakako to je nešto što je postojalo pre današnje Akademije za primenjenu umetnost u Beču, zapravo preteča upravo te institucije. Tako da ona će kasnije postati prava visokoškolska ustanova, ali u tom trenutku to bila kao nekakva mini akademija u kojoj se pohađala, mislim, čak 4 godine. Majstorska radionica ili kako... Da, ali mislim, svakako nešto, ali nešto što je u tom trenutku možda ne najprestižnija škola, najprestižnija je bila ova akademija za lepih umetnosti, ali svakako jedna onako visoko kotirana škola koju jesu mladi upisivali, možda čak i sa 16-17 godina se uglavnom i upisivala, ali je Šile nekako još bar godinu dana mlađi bio od svojih vršnjaka, ako ne i 2. Tako da je pokazao ozbiljan uspeh pri upisu. Zapravo. Da, kažu da negde sam našao da on zapravo prvo je upisao tu školu lepih umetnosti, gde je bio i prodavač Gustav Klimt, ali to nije baš najjasnije da li su ga onda ovi staratelji prebacili u tu školu ili on iz nekog razloga prebačen ili koja je verovatno kao primenjena delovala praktičnija, za neki kasnim šta god, čime god da se bavi kad je završi, za neki životni put koji je predestiniran u nekom obliku. Tako da je on u suštini bio nezadovoljan tom školom, bio je frustriran, malo me podsjetilo na našu epizodu o Davidu Hockneyu koji odbija da crta i slika modele koji mu se ne sviđaju, pa odlučuje da radi one modele koji se njemu sviđaju, one muške, razgolićene. Tako i Šile je dosta onako neukrotiv učenik i on 907. godine stupa u kontakt sa Gustavom Klimtom, samoinicijativno. Treba da kažemo, dakle, rekao sam u uvodu, taj pokret secesije, kao što samo ime kaže, jeste odvajanje, znači od tih nekih tradicionalnih buržoasko-građanskih izraza, ne znam kako bi ih drugačije nazvao, koji su onako tradicionalni i konzervativni i čitav taj pokret secesije zapravo javlja se onaj Jugendstil, to jest mladalački stil, nešto što se recimo zove u Americi Liberty Style, u Francuskoj Art Nouveau, dakle nova umetnost. Dakle, to je jedan, gotovo, nije čak i panevropski, nego svetski neki trend da se ti mlađi umetnici odvajaju od tih nekih konzervativnih normi i secesija nastaje u tom trenutku i tu se javlja i jedna ideja koja mislim da će kasnije biti ključna za razvoj recimo Bauhausa, a to je ta ideja o nekom totalnom umetničkom delu koju ove secesionisti zastupaju. Dakle, šta to znači? To mi imamo možda jedan jedini primjer recimo kod nas koji bi bila ova Palata Saveznog izvršnog veća, gde je dakle i arhitektura i primenjena umetnost i likovna umetnost u nekoj zgradi, dakle sve je promišljeno do najmanjeg detalja, kao u Sivu što imamo mozaik koji stoji baš na tom zidu, lampa koja je dizajnirana za taj salon, nameštaj koji je dizajniran za određeni salon. Dakle, ništa nije konfekcijski tu, nego je sve, tako kažem, customizovano. Nešto što je možda u Nomadu vreme Berninija i Belkomposta i u barokno doba isto imala neku svoju, da kažem, predistoriju. Naravno, nevezano za potpuno su odvojene pojavljivanja, ali u više navrata tokom istorije umetnosti bilo tih potrebe umetnika da nekako povežu sve umetnosti u jednu, što je vrlo interesantno. Jeste. U ovom slučaju tu, dakle, možemo da govorimo o nekom začeću i moderne umetnosti, ali to, znamo, u arhitekturi imamo taj internacionalni stil, dakle, nešto što ima taj totalitet, ne u negativnom smislu kao totalitarni pokreti, ali zapravo nastoji da obuhvati čitavu sferu svog uticaja delovanja ili stvaranja. Elem, taj Klimt takav, kao osnivač tog pokreta, kao već i zvezda i ugledan umetnik, Šile dolazi do njega
i pokazuje mu te svoje crteže i pita ga zapravo da li ja imam talenta, znači on sad traži verifikaciju tog uzora i ostao je zabeležen taj Klimtov citat koji je rekao da imaš, sad su Englezi, naravno na engleskom je tumač, znači imaš previše talenta. Tako da je to nešto kada Schiele dobija na svom egu, raste mu i ego i samopouzdanje. I ono što je važno je da mi imamo te čuvene umetnike koji onda imaju svoje učenike, pa onda učenici liče na svoje učitelje, ali ovde to nije slučaj. Schiele kupi, da se tako izrazim, znanje od Klimta, ali je vrlo samosvojan i rešen i uspeva u tome na kraju da formira neki svoj stil koji, eto, mislim da to danas, nema mu parnjaka, u tom nekom smislu. Slažem se, da, i mislim da mi kada pogledamo neke slike, pogotovo iz tog nekog perioda, recimo 1907. 8. pa do 9. Ima tu naravno dela koje su pod uticajem ne samo Klimta, nego pod uticajem neke estetike, secesionistički, art nouveau-a, međutim, oni nekako nisu samo taj puki odjek, nego su kao jedno prirodno traženje umetnika koji u stvari nije bio do kraja zadovoljan dok nije pronašao neku isključivo svoju nit, i čak tamo gde nekako referiše u svom radu na Klimta, gde, na primjer, ponavlja neki njegov motiv ili neku njegovu kompoziciju, to nije na nivou plagijata, nego kao nekog direktnog citata koji je, mislim, može se shvatiti kao omaž, prosto neskriveni citat, kao što je činio i sa Van Gogom u tom periodu. I imamo i nekoliko dela koja očigledno jesu, referišu na Van Gogha, i Suncokrete i... Da, on umetnik u sobu i... Jeste, da. Da, to baš kad kažeš referiše, ali ne citira, ili citira, ali mislim ne podražava zapravo. Tako je. To je bukvalno onaj odnos kao, ne znam, svi znamo onu pesmu Shane od Haustora, onda imamo Iceburnovu obradu, gde zapravo to nije ni obrada te pesme, to je samo izvučen jedan fragment koji je onda stavljen u kulturno-istorijski, društveni kontekst i praktično je od jednog tog duvačkog dela od 10-15 sekundi napravljena čitava nova pesma. Mislim da to onako može da se uporedi sa tim što i Schiele radi. To je u stvari apropriacija koja će tek postati potpuno onako legitiman pristup i u savremenoj umetnosti. Pojam, da kažemo zvaničan ili stručan. Ali u čitavom tom društvu tada imamo ovu imperatorku Sisi, koja mislim da je i dan danas popularna pop ikona u toj mitel Evropi, koja nekako ruši norme aristokratske, mislim, ona ideale lepote, malo jedre žene, ugojene, ona je nešto nije bila ni rada da rađa decu, samo zato što se deca rađaju. I vrlo je bila onako, imala je, možda bi mogli da kažemo, neku vrstu bari dismorfije, znači bila je gotovo na granici sa, ne anksioznosti, nego anoreksije, izvinjam se. Tako da imamo jednu krunisanu glavu koja je autoritet, koja zapravo nije konzervativna, već naprotiv, i onda i čitav taj umetnički pokret koji zapravo govori da je umetnost nečija, zapravo način življenja, lifestyle zapravo postaje, tako da u čitavom tom razbijanju tih nekih okoštalih normi se javlja taj Schiele koji ide nekim svojim putem. Njegovi modeli isprva su, i to je jedan od tih predmeta velikih kontroverziji, su mlade žene, da ne kažem devojčice. Negde sam našao da je u to vreme, što bi naši stari rekli, carstvujuća Vijena, to jest Beč, da su, tu postoje najveći broj prostitutki po glavi stanovnika, dakle govorim o jednom gradu koji dan danas onako stecište i raznih službi, špijuna, uticaja, jer je Austrija neutralna, tako da i to tad bio jedan melting pot. Pričali smo o melting potu kao Parizu, kao melting potu, pa onda Njujorku kao melting potu, ali u tom kraju 19. veka, početku 20. to je definitivno bio Beč, sa raznim uticajima. Eto, samo da preporučim, ko nije čitao možda Štefana Cvajga, njegove memoare, koji se zovu Jučerašnji svet, koji opisuje odrastanje i stasavanje umetničko u toj Austriji do Prvog svjetskog rata.
Da, u stvari, potpuno je jasno kada zamislimo tu buntovnu prirodu Šila, koliko je za njega ona sredina same akademije bila skučena. Sada kada pogledamo u odnosu na ceo taj svet i ceo taj duh koji ga je privlačio Beča u tom trenutku. I on je to jedno napuštanje akademije, u stvari to, ne znam da li nismo ni pomenuli, u stvari zapravo nije na kraju ni završio. On 1909. napušten. Da, ili napušten, ili čak kažu negdje da je izbačen, sad šta je tu bilo prvo, ne znam, on je napisao neko protestno pismo zajedno sa nekoliko svojih kolega gde ustaje protiv tog konzervativizma i tako da je od tog trenutka, i baš je dobro ovo tvoje poređenje sa Hockneyem u smislu, eto, umetnik koji otkriva da je za njegovo interesovanje su prikladniji neki sasvim drugi motivi i počinje da ih aktivno traži. Tako da on vrlo brzo, u stvari, vrlo mlad postaje prepoznatljiv, mislim, s obzirom na to koliko je to kratak život bio, na kraju ispostavit će se zapravo, imamo tu sreću da je on nekako počeo da razvija svoju karijeru vrlo rano i da li je to isključivo zahvaljujući Klimtu ili zahvaljujući nekoj njegovoj prodornosti i ovo što si ti pomenuo, nekoj vrsti samopouzdanja koje se na momente graničilo možda i sa egoizmom ili nekim narcisoidnim nekom ličnošću, ali on je zaista nekako umeo da se postavi kao umetnik koji ne sme da bude zaobiđen u stvari i onda je to se itekako odrazilo na njegov rani razvoj. Da, kažu da je on posle tog susreta sa Klimtom sebe zvao sveštenikom umetnosti, dakle on ima neku vrstu, baš to, kao oni preacheri, to jest kako bi to preveli... Propovednik. Da. Propovednici po, ne znam, američkom jugu. Da. Ako se ne varam od Klimta, pomalo, to je eto direktan citat, ali ne umetnosti, je preuzeo onu neki, ajde kažem, outfit, jel, neka ona odora koju je Klimt nosio kao radnu odoru, to je neka duga crna odora, koja je podsjećena na mantiju zapravo i kažu da je Šile nakon što je upoznao Klimta i sam počeo tako nešto da nosi, tako da... Da, možda ona slika koju možemo da pomenemo. Jeste, oni pustinjaci, da, možda ne bi bilo loše da, ne znam, nadam se ćemo moći da je prikažemo, mislim da je dostupna, slika koja, prikazuje upravo ovu dvojicu umetnika, tako da je to na neki način ovekovečen taj neki odnos između Šila i njegovog tog umetničkog duhovnog oca na neki način. Ali s druge strane ne sa nekim povlađivanjem tom ocu u tom nekom smislu. Da, idolopoklonstvo ne postoji. Da, naprotiv, on stavlja nekako sebe u prvi plan i sad taj njegov prethodnik je već u drugom planu, već je star, već je nekako, mislim, ne zaista, naravno Klimt još uvijek vrlo aktivno radi, taj odnos nije vjerojatno bio baš tako jednostavan kao što možda se to nekada predstavlja i vjerovatno nije bila isključivo glorifikacija Šile od strane Klimta, kao što je možda Šile voleo da misli, niti se Klimt bavio isključivo Šileom kao svojim štićenikom, on je imao i druge umetnike koje je podržavao, ali očigledno da je njegova podrška bila važna jer ga je vrlo mladog, vrlo rano uključio u neke vrlo bitne izložbe, da izlaže paralelno sa Van Gogom, sa Munkom, znači nije zanemario, nije nimalo ni podeštavao taj njegov talenat i što možda bi, eto sam htjela prosto skrenem pažnju, nekako se postavlja, Šile se nekako postavlja kao da je Klimt taj koji je to samo njemu dao krila, ali on ga prevazilazi. Iako se zapravo zna da je večno želeo neke prilike koje Klimt za života dobio, a koje Šile zapravo nikada nisu stigle. To su recimo prilike da radi one ogromne alegorijske murale kakve je Klimt imao mogućnosti i realizovao nekoliko puta u karijeri. Jeste, dobro, da. Klimt je zapravo i bio toliko veliki da niko nije mogao ni da mu u tom trenutku, da ga skine sa tog trona, da se tako izrazim. I prava je greota što je Šile umro mlad, samo nekoliko meseci nakon Klimta, jer on zapravo je u tom trenutku kada Klimt, nažalost, umire, postaje the artist u toj carevini, u toj srednjoj Evropi, u Evropi i od njega se očekivalo da u sledećih 40-50 godina zapravo bude na tom pijedestalu, ali nažalost vidjet ćemo, to se nije desilo. Sad mi je zanimljivo kad pričamo o ovom propovedniku umetnosti, znači Šile je 906. rekli smo upisao tu akademiju, od 907. i 908. odbijaju izvesnog Adolfa Hitlera na istoj toj akademiji.
Tako da, eto, možda da su bili velika odgovornost nas prosvetnih radnika, na koji način odbiti nekoga ko možda nije za školu, jer ko zna gde to može da odvede kandidata. Ali dobro, ajde, dosta crnog humora. Ti kažeš kad je Šile napušta akademiju, napušta i sa njim nekoliko kolega i čak jedan profesor koji onako iz protesta napušta akademiju, stvaraju tu jednu neku novu grupu, tako se zvala, vrlo originalno, ta grupa umetnika koja je propovedala da umetnik po svaku cenu mora biti svoj, da on mora biti stvaralac, i da mora da stvori temelje sam bez ikakvog uticaja tradicije. Dakle, i tada postaje novi umetnik. I tu vidimo taj polet koji je zapravo, čini mi se, nekako i svojstven tom početkom 20. veka i sa onim futuristima, dakle i sa zapravo raskidom sa tradicijom i sa napretkom tehnologije i sa nekim potpuno novim stvarima koje se otvaraju u društvenim prilikama i da umetnost naprosto kao sastavni deo društva mora to da prati, da čitave te generacije koje odrastaju u takvom društvu zapravo pokušavaju da prave raskid sa prošlošću i da prave nešto novo, kao što su i 60-ih počele da prave nešto novo i tako dalje, kroz istoriju, tako da je Šile tu jedan od tih ljudi koji zapravo je tu avangarda u onom bukvalnom smislu, dakle neki prethodnika, nekih novih pravaca. Tako je, da, i u stvari on se nekako snalazi među svim tim uticajima, potpuno izdvajajući se mislim, izvanredan način, negde izdvaja se jednim rukopisom, jednim likovnim jezikom koji je, baš kao si ti rekao, ne može se pomešati ni sa čim. I sad nekako ja pokušam sebi da objasnim kako dolazi do toga, to jest kako jedan tako mlad umetnik uspeva da se toliko odupre svim tim uticajima društvenim i umetničkim i jedino što mi pada na pamet kao odgovor jeste da je ta njegova neprestana zagledanost u sebe, odnosno to što jeste možda posledica neke samozaljubljenosti, da ne ulazim sada previše u neku psihologizaciju za koju nisam stručna, ali zapravo nesumnjiva je ta vrsta onako gotovo adolescentske u stvari nekog egoizma, jer on ipak jedan ogroman deo opusa zaista izvodi kao maltene tinejdžer, dakle mi ono što danas posmatramo kao neka zrela umetnička dela, u stvari treba se podsjetiti da ih stvara neko ko je skoro dete, mislim, od nedavno nije dete, tako da ta zagledanost u sebe jeste nešto što je u stvari kod njega izazvalo da pronađe neki vrlo specifičan jezik, jer ga jednostavno ništa drugo nije zanimala ga je neka njegova emocija, neka izražajnost sopstvenog tela, sopstvenog lika i tako dalje, tako da on, ti si pomenuo naravno ta druga mlada bića, tako reći decu, neke tinejdžere koji su mu često modeli, naravno žensko telo koje ga interesuje, jer je opet kroz to neko interesovanje za sebe, zato što se radi o sopstvenoj seksualnosti, o sopstvenom nekom uzbuđenju. Ali među svemu tome ima i mnoštvo autoportreta i to moramo da posmatramo kao jedan vrlo, vrlo važan, ako ne i centralni deo njegovog opusa. Jeste i to kad govorimo o tim ženama, naravno to je sad oni koji imaju neke falusoidne forme tu, da li drže, pa da li on kao umetnik sa svojim nekim ljubavnicama isto u nekom nerotskom činu, pornografskom činu, da. Interesantno je da on u jednom trenutku kaže da kao ovi moji zabranjeni radovi su mi zapravo najbolja reklama. Dakle, oni negde postoji sad dilema da li je možda negde i s namerom, videvši kakav efekt to izaziva, nastavio to da radi još intenzivnije, jer je zapravo to bilo onako jako dobar PR u tom trenutku. A možda u nekom momentu izvor prihoda, jer to je bilo vreme kada je zapravo takvi crteži su mogli biti pornografija koja ima svoje tržište, koja ima neke kolekcionare s nekim tajnim kolekcijama skrivenim od očiju javnosti i koji se otimaju takve radove. Da, vidimo da Jeffrey Epstein zapravo je samo kao poslednji u nizu takvih ljudi, jer nađoh u nekoj monografiji, znači od 1850. je tek pornografija postala to krivično delo zapravo
kažnjiva i onda se pojavilo sad veliki broj grafičkih tih otisaka, nekih pornografskih sadržaja, postali su ti čitavi, ne samo kolekcionari, već izdavači, znači koji su imali 4-5 hiljade otisaka, pa su to rasturali u bog te pita koliko. U jednom trenutku kada se malo ta štampa unapređuje, u smislu kada se pojavlja već fotografija, 1870. godine počinju da se distribuiraju erotske razglednice, znači kao neki nešto što je još sad za jedan nivo masovnija proizvodnja i dostupnije, tako da je Schiele zapravo na tom tragu radi to, plus, kao što sam rekao, dakle, ogroman broj prostitutki koje su bile, znači, njihov sat je bio jeftin, ako ih ima toliko, mislim, kao logika samo nekog kapitalizma, ponude i potražnje, plus, nisam rekao da, ali postojalo je taj Joseph Anton Belloc koji je, zapravo ne on, nego jedan minhenski izdavač, kod njega su našli 4000 grafika sa devojčicama od 10 do 13 godina. Dakle, to je nešto što je očigledno postojalo, bilo vrlo rasprostranjeno i čega Schiele očigledno je bio svestan i na tom tragu on negde čak i razumeva da može sada neke devojčice da mu poziraju za slatkiše, znači ne mora čak i da ih plaća u novcu, tako da to je jedna ta mračna crta njegove ličnosti koja se i u ovim obradama, kroz monografije često pripisuje sad tom njegovom egu i tom buntovništvu, ali i mladom dobu, mada opet mislim da bi danas to bilo potpuno, mislim da je skandalozno zapravo koliko pedofiliju. Pa da, čak i u ono. Čak i da imaš 18 godina, mislim. Jeste, da, tu je samo, mi sad možemo samo da nagađamo, da kažem, koja je bila priroda njegovog interesovanja, odnosno činjenice da mi sada kada posmatramo, evo, sve to što ti pominješ jeste jedna forma proizvoda koji je nekako kao uobičajen na određenom tržištu, međutim, jedino što možda, hajde da kažemo, pod znacima navoda, izvlači Schielea kao umetnika u celoj toj situaciji jeste što mi sa samih radova vidimo da postoji neko iskreno interesovanje za neku vrstu rađanja seksualnosti kao temu i to je nešto što on ne radi kao proizvod masovne, odnosno ne radi ga po nekom ključu koji je uspostavljen. Danas i ne bi bio pornografski. Danas ga u stvari ne gledamo tako, naravno kao erotski sadržaj svakako, ali da, ne bi se svrstao u to. Ali hoću da kažem, i dalje ta njegova specifičnost, to njegovog likovnog jezika nam govori o tome da je to njegovo umetničko istraživanje mnogo više, to jest uvek je to prvo, a tek onda usput to postaje i neki proizvod za neko tržište. Sada na koji način on dolazi do takvih motiva i koliko je, da kažem, koliko je mislim da zaista da, možemo se složiti da ni po današnjim, ni po ondašnjim društvenim pravilima i normama nije bilo prihvatljivo, niti je danas prihvatljivo da on na taj način u stvari negde te modele, odnosno vrlo, vrlo mlade pa i decu, dovodi u taj svoje telje i neki način u više navrata i u Beču i u onom nekom malom gradiću gde su se kasnije selili, zaboravljam ime. Nulenbach. Da, hvala, da, odakle i ona spavaće soba, onaj prizor, jel tako, koji podsjeća na Van Gogha, namerno. Ali u svakom slučaju na svim tim mestima gde on živeo i imao svoje telje, taj telje bio jednom trenutku počeo funkcioniše maltene, da budem gotovo morbidna, mislim kao dnevni boravak, mislim deca dolaze posle škole pa mu poziraju, valja možda reći, nisu to uvek erotski sadržaj, zapravo možda i mnogo češće to su onako čak i neki čedni prikazi detinjstva i tog nekog dečjeg izraza i pogleda i tako dalje. Ali postoji mnogo graničnih nekih slučajeva, tako da je to onako i danas vrlo provokativan sadržaj. Jeste, on u taj Nulenbach odlazi 1911. godine u nekom nameri da se sad, da li zbog skupoće tog Beča, da se malo skloni i odlazi sa partnerkom i muzom, modelom Vali, koja je prethodno bila partnerka i muza Klimtu i negde čak i piše da je to kao najbolji poklon koji Klimt mogao da mu da. Mislim šta god to bilo, ali kako može sad da pokloniš žensko biće nekome, ali pošto i Klimt je tako bio čovek koji je onako razuzdan i na sve strane, da se tako izrazim, oni odlaze zajedno i
to se ispostavlja kao loš potez iz prostog razloga što se njih dvoja prvenstveno Šile ponašaju kao da su u tom Beču. Treba reći da je 911. godine i Bosna je u Austro-Ugarskoj i tamo imamo jedan feudalni sistem koji funkcioniše, tako da to što je Beč, to je centar jednog carstva, ne znači da je i na rubovima ili u provinciji tako, već naprotiv, često je dosta drugačije i on zapravo ljudi sa koji žive sa njim u tom malom mestu doživljavaju kulturni šok i kulturološki šok i kao što ti kažeš, dakle, tu su deca koje su, ne znam, roditelji ih pretuku, pa oni pobegnu od kuće, pa nađu utočište kod njih, pa ili to posle škole, dakle, zapravo neka vrsta sigurne kuće, ajde, u današnjim terminom rečeno, ali sa tim dodatkom da postoji sad i taj njegov stvaralački moment koji se tu dešava i on biva naprosto posle jedne upada policije, racije, biva uhapšen, optužen za pornografiju. Doduše, nikad ga čak ni taj sud nije optuživao, niti ga iko optužio od te dece ili njegova partnerka voli za bilo kakav seksualni čin. Dakle, optužba je glasila da su deca bila izložena pornografskom sadržaju, to jest drugim crtežima koji su tu visili, što je bilo neprimereno i kažnjivo i on je bio oko skoro 30 dana u zatvoru, dok nisu sad ovi njegovi kolekcionari iz Beča našli neke dobre advokate, pa se to sad malo diglo na viši nivo, vidimo i danas kako to funkcioniše kad imaš nekog zvučnijeg advokata, odmah to ide po zakonu, koliko toliko, tako da on za tih 27 dana isprva onako vrlo je nesrećan jer ne može da crta i slika, dakle to je njegova prva emocija i frustracija, nešto je u samom zatvoru, u jednom trenutku on dobija materijal i radi neke autoportrete, ali ne dobija ogledalo, dakle radi ih po sećanju ili u odnosu na neke odraze ako uspe da uhvati svog tela i on je tu ovako prikazan kao neki gotovo asketa, mučenik, žrtva. Ono što nismo rekli je u njegovom tom pristupu, dakle on je otprilike kad je radio te modele trudio se i nekako je to navežbao da nikada zapravo ne gleda u papir, dakle on sve vreme hipnotiše tim očima modela i bio je i darovit, naravno, umetnik, ali se ispraksovao u tom smislu da ne mora da gleda šta crta, već je to crtao, ruka je zapravo, mozak je slao informacije preko oka ruci vrlo tačno, tako da često možemo da vidimo, gotovo redovno zapravo, da je ta anatomija, koliko god ona bila tačna, dakle on poznaje sad ljudsko telo, tu nema grešaka, ali da su, ne znam, nadlaktice ili butne kosti iščašene u smislu produženja, izobličene, i što daje sad neku dodatnu ekspresivnost tim figurama i to što si ti lepo rekla, ako ih izduži, onda oni izgledaju nekako avetinski same po sebi. Jeste, da je baš zanimljivo što si pomenuo taj postupak, zato što nekako, mislim, svi koji smo crtali znamo da je jako lako dezorijentisati se na papiru, odnosno da ta neka propriocepcija, ta neka informacija koja nama govori o tome gde se nalazi naša ruka u odnosu na ivicu papira ili bilo šta, može jako da bude zbunjujuće, tako da to svedoči o njegovoj veštini, ali očigledno i o nekoj, da kažem, spremnosti da po svaku cenu pronađi taj neki vrlo, vrlo svoj, isključivo svoj izraz i da ne oponaša ništa, mislim, on čak nikad kad slika pejzaž, jako malo ga zasniva na onome što zapravo gleda. Da, retko šta smo tako videli u istoriji. Jeste, uvek postoji neka, kao da kažem, neka vrsta prenošenja na papir neke opšte atmosfere ili nekog karaktera, kao karaktera modela, takvog karaktera i grada, mesta nekog. Tako da u stvari on pronalazi taj postupak o kom ti govoriš sa nespuštanjem pogleda na papir, verujem i sa ciljem da zapravo naglasi tu neku svoju specifičnu liniju, odnosno da je dovede do ekstrema, to jest da natera svoju ruku da je proizvede onako kako on traži. Jer njegove su linije i u slici i u crtežu, mislim, vrlo često su to neki akvareli, pa je onako, da kažem, linija prisutna, nije isključivo slikarski rađen, nije isključivo se koloritom bavio, nego je, u stvari, linija je nekako nešto kasnije boj kao neka bojanka da nanosite
mastilo ili... Jeste, čak i tehnika akvarela bi dozvolila se možda radi potpuno bez linije, ali to kod Schiele praktično ne postoji. Dakle, ta linija je nekako okosnica svega i ona je vrlo, da bi bila Schieleovska, mora da bude tako dugačka i pomalo izobličena i da nekako teče, stvarno je jako fluidno, čitavo telo na kraju koje on prikazuje bude jako fluidno. Ali ima opet neku oštrinu koja je sad, i dvodimenzionalnost koja je opet sad nastavak te utici secesije i tog jugendstila, jel? Jeste, da, neku vrstu, to kao kolažiranja nekih površina ili da kažem sastavljanja oblika. Da, jedan stvarno vrlo specifičan stil. Sve što se utkalo u njega od tih uticaja, utkalo se tako da je na kraju gotovo da skoro da nije ništa zadržalo od onog svog osnovnog. Stvarno se onako pretvara u jednu potpuno novu celinu. I mi smo pričali recimo o onim pustinjacima, oni možda imaju tu vrstu dvodimenzionalnosti, na primjer, i naravno i mnoga druga dela, ali neka vrsta, da kažem, rastakanja figura kao u neku vrstu, sad kao govorili smo o tom avetinskom prizvuku, ali možemo govoriti i čisto na nivou prostora ili na nivou oblika, oni su gotovo uvek nekako razliveni po tom papiru i da, linija ima oštre, neka oštra skretanja i tako dalje, ali samo telo nema tu nema volumen zapravo, vrlo često. Da. Pred očima mi je i ona slika Agonija, ako se tako prevodi kod nas, baš sam je ovde i gledala iz 912. godine, koja na sličan način kao pustinjaci ima neke tako dve figure koje se, sad tu ne znamo baš pouzdano da li su to možda Schiele i Klimt, isto su neke dve muške figure, ali i da jesu i da nisu, onako vrlo su apstrahovane, vrlo su neodređeno predstavljene, isto imaju tu taj vetinski prizvuk, ali nekako kao da postaju neka vrsta pejzaža, do te mere se razlažu, do te mere se nekako razdvajaju te neke zasebne površine, do te mere se prepliću, da mi u stvari počinjemo da ih posmatramo kao tako neki onako brdoviti pejzaž koji eto samo ima tu naznaku prisustva dve osobe. I to suđenje se završava tako što sudija, sad opet mu pale radove, sad mu sudija javno pali jedan od tih radova u učionici i on se vraća, šta će, u Beč, tu si rekao, tu nastaje ona umetnikova soba, to je taj citat Van Gogha, tu nastaje i taj jedan njegov autoportret sa kineskom lanternom, lampom, gde je on onako ima smireni pogled koji gleda direktno u nas, ali su mu ruke takve da izgleda kao da je u nekoj ludačkoj košulji zavezan. To je oni sa onom, u stvari to je biljka, je li tako, koja ima one crvene kao male lampe, koji izgledaju kao lampioni u stvari, da. Da, ja čak ne znam što je lanterna, moram priznam, tako da da li je biljka ili je stvarno neki mislim da se upravo zove po tim, ne znam, ima negde se pojavlja baš sa nekim latinskim nazivom, pa sam zato, ali kod njega je stvarno i te biljke toliko avetinski deluju da nekako više ne znamo šta je, postaje neki ornament onako u pozadini. Ali mislim da se zove baš po onim lampionima kineskim koji su karakteristični za neke njihove praznike, da, jer podsjeća na to ona crvena. Da. I mislim, ta slika je odlična, ali tu vidimo sad jedan prelaz ka nečemu novom, da nije više samo taj provocirajući, razuzdani umetnik, već malo i smiruje taj svoj, dakle on negde dolazi na svoje, da se tako izrazim. Dakle, da je živeo 70-80 godina, verovatno bi rekao da je to neka prva zrela faza, jel? Što je u ovom slučaju prva i poslednja faza. On u 913. pred sam taj prvi svjetski rat postaje član Federacije umetnika Austrije, gde je Klimt bio predsjednik i dakle dobija sad već, on ima 23 godine, ali već postaje neko koji je primećen, neko koji je pa i priznat. Dakle, ima nekoliko i kolekcionara i tako taj život u nekom smislu i njegova karijera kreću onako uzlaznom putanjom i materijalno se to osjeća, ali 914. godine, 28. jula, Austro-Ugarska proglašava rat, to je prema Srbiji i on biva mobilisan
u suštini on je negde napisao da bilo je i tih umetnika koji su se radovali ratu u smislu sad i tih nekih futurističkih sanjarenja o antička da je rat otac svih stvari i sad te mašine koje ratuju i sve što ide uz to, ali Schiele nije bio takav, on je negde zapisao da je ovo sad, znači ulazimo u klanicu koja će biti veća nego ikada u ljudskoj istoriji i da sve što je prethodilo 914. više ne postoji. Dakle, i to me podsjetilo takođe na taj naslov divne knjige Štefana Cvajga koja se zove Jučerašnji svet, koji baš tretira taj period, tako da on je u stvari vrlo brzo razumeo, prepoznao tu razornu moć rata i ne znam da li je sa takvim stavom ušao u rat ili je prosto tokom tog perioda, ali naišla sam negde na informaciju da... Nije ratovao u suštini. Da, nije bio na bojnom polju, da, ali jeste se sreo sa nekim, da kažem, to jest neka iskustva rata su naravno došla do njega, između ostalog i bio u jednom trenutku zadužen i za neki nadzor nad zarobljenicima ratnim. Da. To sovjetskim uglavnom to imamo. Jeste, i crtao ih je zapravo, tako da ima negde zapisano da je u stvari u nekom pismu valjda saopštio da sad ja parafraziram, ali kao oni se nadaju istom miru, da kažem, istom nekom razrešenju kao i mi. Dakle, negde razume u stvari jednu opštu ljudsku potrebu koja ne onemogućava da posmatramo kao ovu i onu stranu, nego su nekako svi su u istom problemu zbog iste teškoće prolaza. Ljudska, kao što su, ne znam, sad opet ću pomenuti španski građanski rat, postaću mimo, ali kao što su vreme primirja, ne znam, igrali, postalo je primirje, recimo u Toledu, i onda oni stanu da bi neki slepac je trebalo da pređe između rova da ode od kuće. Znači, kao potpuno nadrealne situacije, pa imamo takođe u Prvom svetskom ratu gde kao proglase primirje taj dan, pa onda iz rova igraju fudbal, Nemci i Francuzi, to su tako te neke apsurdne scene koje govore u prilog apsurdnosti rata i toga da ti obični ljudi zapravo su ljudi zadatka, imamo Dnevnik o Čarnojeviću, dakle imamo i svedočenja, ne znam, i Miloša Crnjanskog o nekom tom ratu gde se on bori na strani Austro-Ugarske, a zapravo se osjeća i navija za ovu drugu stranu, tako da su to sve neke apsurdnosti koje on sigurno i osjeća i vidi. Međutim, on je zapravo, kažemo, ćata, u suštini neki službenik, nakon to, što si ti rekla, pratnje ili nadzora, kako god, tih ratnih zarobljenika, on postaje taj neki pisar, službenik. Onaj njegov predivni rukopis je pomogao u tome, može da se vidi dosta njegovih pisama na internetu, gde je zaista stvarno onako jedan specifičan, mislim i to je crtač po sebi, onako gledamo ta njegova pisma i zapise. Mada se ja uvek pitam, to je 915, znači već je pokolj, već znamo šta je taj rat i već ljudi znaju šta je taj rat, jer recimo Franz Marc, koji je jedan od najslavnijih tih ranih abstraktnih slikara abstrakcije, zapravo poginuo je u ratu i onda je, ako se sad ne varam, neki od njegovih kolega takođe slavnih, čija se ime trenutno zaboravio, ali ću se setiti, je sklonjen sa fronta, jer je došlo pismo da kao carevina ne može da dopusti da izgubi još jednog takvog umetnika, kao vraćajte ga da se bavi administrativnim radom, tako da pretpostavljam da je pod nekom to direktivi i onda i Schiele koji, znači nije bio možda najpoznatiji, najvoljeniji, najpriznatiji umetnik, ali je svakako neko koji je bio, nije bio van radara, da je verovatno sklonjen i da tu opet možemo da vidimo i način na koji društvo sad vodi računa i u ratu o kulturi, da kažem, kulturnoj politici, da zapravo te ljude koje smatra vredni možda isklanja u pozadinu, ali pošto se u njemu kod Schielea ništa ne dešava u pozadini, on nakon tog suđenja gde mu je ta partnerka Vali, dakle ta Klimtova muza, bila i podrška i svedočila u njegovu korist, i na kraju krajeva postoji čitav niz tih crteža eksplicitnih gde ona pozirala i onako ogolila i sebe čitavom svetu zarad njegove umetnosti. On ju naglo napušta, jer upoznaje preko puta
tog ateljeja gde je njemu bio atelje, Edith Harms, jednu devojku i sad tu dolazi opet čini mi se, do izražaja taj njegov ego, jer on iako propagira te antiburžoaske stavove, znači otpadništvo otpor svim načelima, kanonima, društvenim konvencijama, on govori, negde zapisuje da je ona zapravo dolazi iz dobre kuće i valjalo bi da se oženim sa njom. Dakle, ulazi u tu jednu igru oportunizam neki. Potpunog oportunizma. Govore da je bio onako vrlo, kakav je već, malo nam to može može nam reći dosta o njegovoj ličnosti, dakle, on je stajao ispred njene kuće, pa je zavijao kao neko kuće, da je privuče pažnju, pa se onda negde sam našao da se obuku, maskirao u apača kao indijanca, pa da je kada ona prolazi, i da je vide tako da je bio onako vrlo kao neki kanarinac, jel? Šepurio se, da. Ali urodilo je plodom i oni se ubrzo ulaze u tu neku intimnu vezu. I on onda nju poziva da mu se pridruži, on je, mislim, u prvom tom 900, recimo 16. je bio stacioniran u Pragu, tako da on je plaća hotel, jer on je tim barakama gde radi, ali onda dolazi do grada u hotel, tu se viđa sa njom i tu oni zapravo i provode taj rat. Zajedno tu na jednom momentu se i venčavaju. Da, mislim da su se čak venčali neposredno pre nego što je regrutovan, da je to malo i ubrzalo taj, bar sam negde tako našla da je to nešto, bukvalno 3 dana pre nego što je regrutovan, jer on jeste čekao jedno duže vreme uopšte na poziv. Tako da, jeste to bila njegova, mi smo pominjali Vali kao višegodišnju partnerku, ali Edith je zapravo bila prva zvanična žena i koja će naravno takođe biti muza u narednom periodu, ali nekako na jedan potpuno drugačiji način, jer su te slike koje su nastale kada mu je Edith pozirala bile nekako imale dosta drugačiju atmosferu. Ona nije nikad eksplicitno naga. Da, mnogo manje strasti. Da, jeste. Ali sad tu ima različitih onda tumačenja koje iz toga prirodno proizilaze i tako nailazila sam na mnogo mesta na eto kao, da kažem, neke sudove o tom njihovom prirodi, njihovog odnosa, gde je to on prosto shodno tome da su slike takve, radi se o jednoj mnogo manjoj ljubavi, mnogo manje strasti, jednom tako drugačijem odnosu, koji je nekako možda u tome ima istine, naravno ne mogu da kažem, ali mislim da nije opet dobro ni olako suditi na taj način, zato što se ipak radi umetniku koji umeđu vremenu dostiže i neku vrstu zrelosti i čije se interesovanja sada pomalo menjaju ili možda čak i šire i da on jednostavno sada dolazi u jednu malo ipak drugačiju fazu, tako da interesovanje za figuru postoji, ali kao da je ono malo više interesovanje i za psihologiju te ličnosti i ta odeća nije tu ni samo da sakrije telo ili da ne znam prikrije bilo šta, nego je na neki način i obeleži određene ličnosti, ona je onako vrlo koloristički interesantna i u tim nekim, mislim, na momente čak i dekorativna, ali ajde to vjerojatno onaj Art Nouveau pomalo izbija, tako da zaista činjenica je da je slika na jedan drugačiji način, ali da je teško utvrditi zašto do takve promene dolazi. Pa jest, mislim da nismo rekli da njega mnogo utiče kada čita Ničea i to prvenstveno Zaratustra, to je tako je govorio Zaratustra koji govori o tom nekom proroku koji traži sebi ravne i opet imamo sad podlačenje tog Schieleovog egotripa koji postoji. Nisam rekao, ali nakon onog izlaska iz zatvora on radi jedan poster za izložbu gde je u pitanju zapravo autoporter kao Sveti Sebastijan, dakle kao neko ko je opet žrtvovan ili žigosan javno. Tako da dosta tu mnogo ima, unosi sebe u te figure koje radi, zapravo svoje neko projekcije sveta, pa samim tim čini mi se da i sad ta žena koja više nije, dakle on nju nije upoznao kao muzu i ljubavnicu, već
to, kao što Će smo odabrao rekli, sebi ženu. da, ženu To, iz polim suprugu. buržoaskim, iz dobre kuće, Da, kako i sam rekao, tako da mi se čini da je ušao sad u tu neku, možda se to njemu svidjelo da on sebi tako izgleda u nekom trenutku i onda je možda i to bilo uslovljeno, jer zapravo, kažem, govorimo o čoveku imidž. koji gleda onako egoistički na svet u suštini. I čovek koji je voleo da ostavlja utisak, baš to što si rekao, u stvari mislim da je ključno, da je njemu važno kako on sebi izgleda, odnosno naravno i kako drugima izgleda, da on sve vreme gradi neki imidž. Uvek se oblačio nekako tako da se istakne, tako da mi iz onih njegovih, iz fotografija njegovog lika možemo da pretpostavimo da je postojala ta potreba kod njega, jer se nekako Šile na tim fotografijama uvek namešta malo kao na onim autoportretima i uvek je to jedno specifično držanje, skoro kao da bi želeo da može telom onako da se razlije po papiru kao što to radi u samom crtežu. Namešta i one ruke, one karakteristične koje su skoro zaštitni znak na njegovim crtežima, ti koščati, izduženi prsti, zapravo i na fotografijama ih on tako nekako drži iz kogod razloga, ali očigledno neki projektovani... Jeste, pa negde sam pročitao, baš si mi tu sad podsjetila da je kao dete, kad se taj otac penzionista ubijao, oni su stvarno imali malo novca, i on je išao otrpan. I čak je taj white collar, to jest taj beli okovratnik, koji se nosi kao ovo iznad košulje, su mu pravili od papira. Tako da pretpostavljam da je to siromaštvo na izvestan način i uticalo da na neku tu njegovu osebujnost i snalaženje, na kraju krajeva želju da ne bude siromašan, makar kroz tu neku eksplicitnost i tu čudnovatost njegove ličnosti. Sad, ti si bila u pravu, oni se venčaju, pa on odlazi u Prag, pa ona ide za njim i u to neko vreme on i to radi, ali pošto se i ovim komandirima svidelo, to je s tim njegovim nadređenima, ti crteži koje su videli, on je dobio opremu, alat, to jest pribor za slikanje. Ja mislim da u tom vremenu negde nastaju ovi i urbani pejzaži, ali i pejzaži ovog grada, čime stalno zaboravljam, Krumau, da. Ja sad slabo mi ide. Shvatila sam nekako u jednom trenutku da ćemo toponime u ovoj epizodi verovatno grešiti, tako da ko bolje zna, ko zna nemački može slobodno da nas koriguje. Ali tačno možemo da vidimo recimo kako se razvijaju ti sad pejzaži hronološki, zapravo ti prvi gde je, sad su možda, ajde kažem i najkrvavije te godine, ne znam, 917. Da su oni, tu nemamo zapravo kao kod impresionista da se ljudska tvorevina, u smislu da li neke vetrenjače, zgrade, ambara, kontrastira u odnosu sa prirodom, sa onim okolišem, jer što bi rekli braća Hrvati, već je sve je to, jeste razliveno, ali je u jednoj smesi zajedničkoj, dakle, organski je vezan, dakle, kažem, ne pejzaž, samo već urbani pejzaž, dakle, to su uglavnom krovovi nekih zgrada ili ako su pročelja, onda su sa nekim vešem koji čini mi se i razapet ili i sa crepovima, ali je sve to vrlo onako sklad, dakle, tu nemamo, opet imamo tu dvodimenzionalnost u nekom smislu. Jeste, kao da se svi nekako uklapaju, to su sve neke male površine koje imaju svoju ulogu da se uklope u neku vrstu ornamenta, teksture, nekako, ne znam, mene to asocira maltene na one granične primere između apstrakcije i gradskog pejzaža koji imam kod Klea, na primjer. Mislim, onako kao... Možda čak i kod nekog ranog Mondrijana. Recimo, da. Dakle, prosto to sad postaju neka polja koja mi naravno i dalje prepoznajemo o čemu se radi, ali one imaju neku drugu funkciju i očigledno ih on tu uređa onako kako mu odgovara, gradeći to kao neku tapiseriju, ne znam, I vrlo interesantno način na koji on zapravo slika, on radi dosta sa suvom četkom, ali sa dosta boje, tako da i kada vidimo te njegove poteze koji su onako jako oštri, ali možemo da ispratimo kada taj potez počinje u smislu da on fizički na toj četkici ima najviše boje i kako se ta boja troši, pa se tu se stvara neka sa manjkom boje i manjkom tog pigmenta, pretpostavljam da se i manje odbija svetlost, pa tu postoji
i neko treperenje koje našem oku očigledno što se kaže godi, tako da je on našao neki izraz koji je i dopadljiv na tom, kažem, samo pojavnom nivou, čak i kada bi gledali tako potpuno onako površno. Da, to su uvek neke zagasite boje koje su nekako ipak uspešno uklopljene, koje prosto sarađuju nekako. Valeri zelene i crvene, pa između neki oni. Da. Jeste, da, i onda tu se pojavi neki crveni akcenat, na primjer kao one lampioni oni ili ne znam šta je koje smo pomenjali, ali jako, da kažem, jako malo iskakanja ima u koloritu, sve nekako uvezano u jednu celinu koja je nekako ipak mirna, koloristički mirna, možda ne u liniji, ali mislim da u tome i jeste nekako njegova izražajnost i rečitost u tom vizualnom smislu, što on nekako ekspresiju ograničava više na liniju nego na kolorit i samim tim zapravo dozvoljavaju da izađe u prvi plan. Ne pravi haos, već se služi linijom kao osnovnim sredstvom. Da, nije taj kontrolisani haos, tako da kažem, a boja je tu u funkciji da sad oboji neke površine koje on već nacrtao i tu nema sad nekog odstupanja ili eksperimentisanja. To je čak interesantno u onom portretu malo ranijem njegovog prijatelja Maxa Oppenheimera, takođe slikara, gde je to jedan dužan, onako izdužen format, gde Oppenheimer kao da pokazuje, ono kao da dabuje, što je bilo popularno pre par godina i odsečena mu je ruka negde malo ispod lakta i to onako deluje kao da on kreće da izlazi iz tog platna na levu stranu platna, našu levu stranu. Međutim, onda kako je on došao do toga, oni su se u tom trenutku crtali su, to je slikali su jedan drugog i sad Oppenheimer je imao četkicu u ruci i šile naprosto da se ta četkica ne bi videla, tako ga je kadrirao, ali eto ispade jedan onako vrlo gotovo revolucionaran u tom smislu postupak i crtež možda eto iz nehata, ali nešto što je uslovilo sad neku dalju njegovo razvijanje, ali da, vidimo da možemo da vidimo te tragove olovkom i možemo da vidimo kuda, da li on tim tušem ili ti kažeš akvarelom ide preko, vidimo da nema tu, da je to vrlo disciplinovano rađeno kada je reč o bojama i vrlo, da, što kažeš, ograničeno, dakle ti u neku umbru, one neke zagasite tonove tamne i eventualno to zelenu i crvenu da malo to razbije, ali nema tu nikakvog ni divljanja, niti namere da se uopšte eksperimentiše sa tim. Tako je, da, a dok s druge strane boja u kontekstu onih figura, aktova pogotovo, opet ima svoju funkciju nekako da vrati putenost toj figuri koja je sva tako koščata i čak i da naglasi neku vrstu nadraženosti kože. Mislim, opet je ekspresivno, sve je u funkciji ekspresivnosti. Da, pogotovo mekutke u smislu vagina ili penisa, gde onda mora tu da malo... On tu baš koristi kao akcenat i to je onda već onako jedna potpuno druga funkcija, obično tih nekih crvenkastih, rozikastih tonova koji u stvari daju na eksplicitnosti i na neki način maltene ta boja je ono što razgraničava od nekog nevinog pogleda do onako vrlo erotično. Da. Da ne kažem, da, na moment je... To nezajažljivosti s njegove strane, ne znam nikako bih to opisao. I pred kraj rata on odlučuje da napravi sad jedan umetnički centar, naravno ne sam, umetnički centar koji bi objedinio književnost, muziku, misle ostale umetnosti. Dakle, negde se nastavlja sad ta inspirisanost secesijom i tim totalnim umetničkim delom da se napravi jedan institut za nešto što je neku novu umetnost. Tu su bili uključeni i Gustav Klimt i Schoenberg. Schoenberg je recimo neko kome je pisao ekstensivno Teodor Adorno, dakle, sad on ima napravi inovaciju u modernoj muzici i eto, zanimljivo je recimo da je Schoenberg bio inspiracija za lik Tomasu Mannu u Doktoru Faustusu, za lik ovog, bože sad mi stade mozak, ali glavnog junaka, dakle tog pijaniste koji, kako Nemačka tone u nacizam, on tone u neko ludilo. Tako da, dakle, veliki stvaralac. Međutim, ono što se dešava je da nakon
ne nakon rata, ali u poslednjoj godini rata dolazi do epidemije španske groznice, španskog gripa. Takođe je vrlo zanimljivo da ga tako zovu Francuzi, a Španci ga zovu francuski grip, ja mislim. Italijani ga zovu, sad ne znam kako, dakle svako nekog drugog optužuje da je odatle krenula ta klica, recimo, to je interesantno, ali ono što nije interesantno je da je Klimt se razboleo i umro kao onako živa legenda evropske umetničke scene i da nekoliko meseci nakon toga se razboljeva i Edith, jel tako Harms, bože se zaboravi ime. Da, u stvari, izvini, ispravit ću te, mislim da su njih dvoje jako blizu vremenski. Dvoje, ali Klimt... Da, za Klimta si rekao da, on jeste nekoliko meseci ranije, tačno. Mislim, jako blizu svakako, da, ali... Nastradali zbog istog... I ona je imala, u tom trenutku bila u 6. mesecu trudnoće, dakle, umrli su i ona. Vrlo se tragično, u stvari, svi ti životi nekako i naglo završava. Da, imamo dokumentaristiku u tom smislu da je Schiele uradio i posmrtnu tu, znači ne masku u smislu vajarskom, jel, da je uzimao otisak gipsani, već ga je crtao, jel, da li se već umrlog odmah nakon smrti ili pred samu smrt nije ni važno. To je uradio čak i sa i svoju ženu, jeste, ženom, iako je bio već sigurno u jako lošem stanju i sam, ali ta njegova obsesija, to obsesivno crtanje je očigledno se potvrdilo. To mu je alibi zapravo da nije bio čudovište prema onoj deci. Jeste, da je neko ko je bio jednostavno potpuno posvećen tom crtanju i neprestanom prenošenju svega što vidi i svega što ga dotiče. I zapisivanju, bukvalno kao hroničar, mislim. Jeste i da taj život nije bio tako kratak, mogu samo da zamislim koliki bi taj opus bio ovog umetnika i koliko bi toga on zapravo još, koliko bi toga, čemu bi se ovi crteži i slike mogli da svedoče tokom narednih decenija. Ali eto, sve se tako, svi su se ti snovi tako naglo ugasili u trenutku kada je pandemija zakucala na njihova vrata. Jeste, i on je u jednom trenutku pred samu tu smrt počeo da projektuje zapravo mauzolej za njih troje, dakle za njega, ženu i bebu, nerođenu. Međutim, on je vrlo brzo, naprosto je bio i pored nje i logično je negde u toj epidemiologiji da će i da se zarazi, da je samo pitanje vremena, tako da se i on vrlo brzo zarazio od tog gripa i čini mi se on umro 3 dana nakon nje ili 4 dana, znači nije tu uopšte neko vreme prošlo i eto, sahranjeni su zajedno, dakle reč je o 918. godini i to je doslovno, mislim, 3 dana pre nego što je Austro-Ugarska potpisala kapitulaciju zapravo i efektivno je završen taj Prvi svjetski rat, barem mi nešto kasnije slavimo primirje 11. novembra, ovo je recimo 3. novembar, sad nisam nije siguran, ali tu je tu negde, tako da eto sa tom carevinom u kojoj je odrastao i koja mu je pružila sad mogućnost da uvidi šta su sve mogućnosti umetnosti i tu jednu bogatu tradiciju protiv koje može da se bori i da mu da kažem, tako uslovno rečeno, municiju za neku svoju umetnost, dakle sa tom carevinom je zapravo otišao i on i možda tu ima, u nekom poetskom smislu, neke jačine nekog smisla, iako je definitivno tragedija što, sa 28 godina, znači mogo još i pola veka da stvara i da uđe u neke ljude na nivo nekih umetnika poput Picassa koji su to objedinili, pričali smo to maltene gotovo 2 veka različita potpuno. Jeste, da. Kad pogledamo, nije mu manjkalo nekako spremnosti da radi i to čak se graničilo i sa manijom, ta njegova potreba da radi u svim uslovima, tako da plodan umetnik je bio u tom smislu i iz ovako kratkog života ima tako mnogo sačuvanog, ali ono što nikada nije nastalo, jesu ti možda neki zreliji radovi, odnosno ne možemo da prepostavimo kako bi se ovaj opus dalje razvijao s obzirom na to da je ovo što je ostalo zapravo, pominjali smo, dobrim delom obeleženo nekim vrlo prirodnim, ali vrlo mladalačkim pobudama koje su direktno posledica mladosti, posledica prirodnog odrastanja, adolescencije i tako da. Jeste, sve to što možda nije toliko karakteristika ličnosti koliko je karakteristika mladosti kao takve, tako da bi bilo onako, jeste velika šteta
što nikada prosto ne možemo saznati kuda bi to dalje vodilo, ali svakako taj ipak ogroman opus za jednog kratkog veka stvaralačkog nastao. U najvećem broju mislim da može danas da se vidi u onom Leopold muzeju u muzejskoj četvrti u Beču. Tako da... Mislim da ga i u Albertini, ali to je sve tu negde. Mislim jeste, čak nešto i u Mumoku video, možda, moguće, ne mogu da se setim, ali... U svakom slučaju često budu čak i velike izložbe koje treba i vredi videti uživo, zato što se radi o jednom stvaraocu koji ima vrlo specifičan likovni jezik, kao što smo već 100 puta pomenuli, ali koji zaista možda nije na odmet reći, nije dovoljno gledati ga samo na ekranu, već treba nekako osetiti, to jest suočiti se sa tom ekspresijom direktnije, doživeti je bićem jednostavno. Da, s naletom te energije i života. On je negde i zapisao da svako od nas ima neku svetlost koju gori tokom života i da kad se ona potroši, da se život završi, tako da kad uzmemo u obzir da je uradio, ja sam rekao, on ima oko 2500 crteža i oko 300 i nešto slika za 10 godina, dakle možda je on tu svetlost koju svi imamo na raspolaganju samo pogoreo brže od svih nas, ali eto. Utoliko je intenzivnija možda i zrači iz njegovih dela. Eto, ja mislim da smo pokrili sve, ako nismo nešto, pišite u komentarima, kritikujte. Tako je, diskutujte, bilo bi sjajno da ovo isprovocira neki dalji razgovor. Da, hvala. Hvala.